opet o njemu. Dalila Dragović je tokom ranih jutarnjih sati otvorila dušu svom reality cimeru Stefanu Kariću i priznala mu da je postojao rivalitet između bivše devojke Davida Dragovića, Aleksandra Subotić i nje. Potom se Dalila osvrnula na sve ono što su ona i Dejan Dragović prošli zbog veze Subotićeva i Davida. Meni je uvek bilo žao Dejana, ja sam kriva, posle finala Zadruge 2 ja sam se javila na taj telefon. David je tražio od tate telefon i on mu nije dao i on onda zove mene. David je lagao da Aleksandra bila trudna, nije bila trudna. Njemu je Dejan zamirio što mu to David nije rekao. Dejan je plakao kada je ona kao mala... Dejan je plakao kada je ona kao imala spontani. Onda su mene usudili da sam ubila dete, da sam ja nju kao gurnula, ali dete nije ni postojalo. Onda je on ovde priznao da je lažno verio zato što je ona njemu zvocala kako ona nije verena, a ja jesam, jer sam ja nosila pravi prsten pa je htela i ona. On je nazvao tatu, kada bi Dekija video u kanalu, on bi prošao pored njega. To je njemu Deki zamerio. Morala sam da se izjedam nekom, propričavala je Dalila.